Željko Jarić, Srećko ga je doveo kad imao 14 godina, sad smo mu napravili pasoš. U 16 ili 17 godina treba da se vrati u Patru da ga vide, kad je prošao kroz trening jedan, ja sam Srećko rekao da za mene u NBA. Tako je bilo. Diamantidis je došao u naš kamp u Iraklisu, pomenuću saradnika tada Batu Zimovića, pa šta ti vidiš u njemu, kad sam rekao ovaj ostaje. On je tu nabrojao neke silne kifoze, skolioze, tuberkloze, ne znam šta je sve, nabrojao da je video, ja sam mu rekao, de god je lopta, ja vidim njega, de god je neko krenuo da šut noge izblokira tim individualnim trenzima i posle toga popodne u igri. Nisam mogao tada kažem da će to biti možda najbolji igrač u istoriji košarke, ali predvidio sam da će biti playmaker grčke reprezentacije čitavih 10 godina, što je potvrdio jedan veliki novinar koji je bio na treningu kad sam mu to rekao. Hoću da kažem, nešto možemo da vidimo, nešto možda isplaniramo, nešto možemo da pomognemo. Ako ovi momci iz Kautere ne vide dobro, promaće im neki Jokić,